To je mala prevara birača, ali uvek se koristi, to jeste mala prevara ili izvesna prevara birača i posebno je interesantno da smo, i ovaj mali napredak, bolje pričamo o nacionalnom pomirenju i to je jedno od najboljih, najpametnijih izjava, rekao bih, predsjednika Tadića posljednjih nedelja i meseci, nego ona priča o volji naroda. Mislim, jako je opasno kad govorimo da se volja naroda krši ako neko napravi koaliciju. Dakle, ni ovo neće biti kršenje volje naroda, mada će biti blago rečeno kršenje volje većine i to velike većine SPS. Субтитры сделал DimaTorzok